5 minutes later. Salam alik ljudi, dobro mi došli. Imam poruku jedno za onog Adoksa. Šta trebam ja sada spominjem čovjeka koji je zapalio državu i poslije tog pobjegao u Austriju, bićes. Ja, bićes, ja to trebam sada spominjem, ha? Daj ba, druže, vidjeli smo kolika si ti Rusija. Eto, Rusija. Svaki iole normalan čovjek, obdaren zdravim razumom, zna o kakvoj ličnosti se radi. Okupio si na kanalu paćenike, par paćenika i nešto vi komentarišete. Na Rusiju, druže, na Rusiju. Gdješ, druže, na Rusiju? Poruči tim svojim da me ne moraju pratiti. Ja ne skupljam takvu vrstu publike. Ja sam pošten čovjek, intelektualac, meni takva vrsta publike ne treba. Ja, bićes. Kod mene su kulturni ljudi, prije svega, pa onda velika raja. Mi smo bolan Rusija za tebe, Rusija. Mi smo za tebe, Rusija. Fuck off. Smiješno mi je kad me pominju osobe sa debelim policijskim dosijeom. Osobe koje imaju debel policijski dosije. A posebno kad mi pričaju o nekom moralu. Bićes. Nemoj mi, bogat, pričat o moralu, torbicom ću te. Svećte, torbicom ću te. Nemoj meni pričat o moralu, zdimio si iz Bosne. Zapalio državu i zdimio iz Bosne. Nemoj meni o moralu da pričaš. Već te torbicom izudarat. Et makar... Vako makar da ti dam malo pažnje. Pošto nisi od mene zaslužio neku reakciju. Ipak sam ja novinar. Ipak sam ja ime ovdje. A ti hoćeš na Rusiju da ideš. Nemoj balan se igrat, sve ću te torbicom morat vako. Odabi, sikter od mene. Sikter od mene, odabi, ne prilazi blizu. I ja da sad spominjem čovjeka koji je državu zapalio i pobjegao. Još da znate da je pobjegao u kaci za kupus. I on meni došao, meni da dira poštenog čovjeka. Mene, Adnana Haskića. Nemoj to da radiš. Nemoj, brate, da ideš na Rusiju. Mi smo ekipa, mi smo kulturni ljudi, mi smo tim kulturnih ljudi. Tim kulturnih, prije svega. A neko tamo ti okupio si na kanalu neke paćenike si okupio, sve si nešto okupio si sve nešto
ovako s neke paćenike okupio. I vi nešto komentirate. Pa nemoj, brataro, na Rusiju, nemoj ljubite Adnan. Nemoj, ne znaš kakav je Adnan ovde frajer. Ne znaš. Eto, želio sam da ti pošaljem ovu poruku. Želio sam da te upozorim prije nego što krenim da iznosim ono što si radio po Bosni. Sve ću ono iz medija pokupit, pa ću iznijeti javno kako si državu palio, rušio vlade, sisteme. Ja, rušio vlade, sisteme. Nemoj, brataro, na Rusiju. I ovo ti je moje, bratara, zadnje upozorenje, da ne bi ja morao pokretat sudske procese, pa da idemo u Strasbourg da idemo, da se tamo odlučuje ko je u pravu ovde na Juturbetu. Tamo, brataro, da se odlučuje ko je u pravu ovde na Juturbetu. Nemoj, evo, ovo ti Adnan lijepo kaže, onako bratski. Znači, vako makar da ti dadnem malo pažnje, brataro. Malo, brataro, pažnje, vako da ti dadnem. Ja malo ovako da ti dadnem pažnje, pošto nisi zaslužio, brataro, neku video reakciju. A ono ja tebe ovako pomalo na TikTok pronesem kroz riječnik, da Raja zna ko si ti, pošto tebe niko u Bosni ne zna. Tebe niko ne zna u Bosni. Pa ja sam u Bosni ličnost. I ja kad sjedim sa Izetom da snimim, ja sam tad ličnost. Ne možeš, brataro, ne možeš bacat klevete na mene, ljagu, lagat na mene. Zato sam ti snimio, ovu poruku sam ti ostavio. Ko brat bratu sam ti ostavio ovu poruku. I šta sad trebam ja tu, da više spominjem čovjeka koji je zapalio državu i pobjegao. Zamolit ću te lijepo, brataro, znači zadnji put, ne budeš li odustao, idemo u Strasbourg i sve ćete ovako torbicom, ćete ovako sve, isplehat ćete torbicom. Eto, brataro, da znaš. Alijekmu selam, ljubi vas Adnan Hasukić. Ćao.